Teško je, poštovana deco, da kopiram velikog Duška Radovića, jer se deci upravo obraćao na takav način. Teško je bilo šta govoriti posle Viktora Lazića i posle zaključaka koje su doneli Ljubivoj Ršumović, Pero Zubac i Mira Bulatović, ali sam imao priliku da pročitam radove Dunje, Nevene, Patricije i Gabriela. I da budem sasvim iskren prema vama, mislio sam da nove generacije su te koje se razumeju u ovaj virtuelni svet. I bio sam negde uveren, očigledno pogrešno, da manje uče, da su manje pismene od prethodnih generacija. A radovi koje sam pročitao, kako je to gospodin Lazić rekao, su zaista izvanredni. Su pisala deca neobičnog talenta, izuzetnog. I deca koje sam jutros video ovde i koje su i crtala i pisala i svi oni koji su učestvovali u ovom, ne bih nazvao takmičenju, već rekao bih druženju, pokazale su svoju izuzetnost, borbenost, ali više od svega ljubav prema Srbiji. I sama tema zašto volim Srbiju je toliko lepa i toliko važna i pokazala mi nešto što, rekao bih, nije bio simbol generacije koje sam pripadao. I sa Gabrielom, kada gledate kako i na koji način igra šah, i sa devojčicama i dečacima sa kojima sam pričao dok sam obilazio ove štandove ili kutke u kojima su se zabavljali i zanimali, video sam da svi imaju, da su svi samouvereni, mnogo samopouzdanja i da dobro vide kako mogu da čuvaju Srbiju i da menjaju Srbiju na bolje. Kada kažem da sam pročitao sve radove, posebno je za mene bilo važno što ove godine u svu našu decu iz cele Srbije, od Kosova i Metohije do, videli ste da imamo dve devojčice nagrađene, Dunju i Nevenu iz Martinaca i Bačkog Novog Sela, dakle da je bilo i dece iz okruženja, dece iz dijaspore. I ako pročitate tekst Patricije Erak, ako se ne varam, je li Erak? Pogodio sam. Dakle, koja kaže zašto volim Srbiju i u svom tekstu, koji je izuzetno pismen, da mi date sada to napišem, ne bih uspeo i ne bih mogao, verujte na reč, iako sam nekada imao i dobio petice iz zadataka koje su nam učitelji i nastavnici davali. To je sa toliko ljubavi napisan tekst o Srbiji, u kojoj Patricija kaže: ja volim svoju majku, ali ona je moja majka, a Srbija je majka svih nas. I onda možete da vidite i da pročitate jednu neograničenu ljubav prema našoj zemlji koja dolazi iz Banja Luke, koju mi ponekad u centralnoj Srbiji ne možemo ni da razumemo. Ja sam joj sada rekao, moj otac je sa one strane Drine, i on je moje majici Bačvanki, starosedeoc u Vojvođanskom, uvek govorio: ne možete vi da razumete kolika je naša ljubav prema Srbiji, a koji nismo odavde, koji nismo iz Srbije. I zato sam zahvalan i vama, gospodine Rojeviću, zato sam zahvalan i ministru, vama, Viktore, kao sekretaru žirija, što ste vodili računa o bukvalno svemu, što ste svu ovu našu decu okupili. Ovde sam se sreo i sa dvojicom slepih dečaka koji će biti takođe šahovski velemajstori. Samo je potrebno da više uložimo onaj šah sa rupicama, jer oni imaju fantastičnu memoriju, fantastičnu energiju, one tačno zapamte svaki potez i važno je da još više pažnje posvećujemo našoj deci. Ali još nešto, da se ne bih samo udvarao i dodvoravao,
Mislim da je važno da deca i ovako mala razumeju svoje odgovornosti. Život je lep, ali nije uvek samo lep. Za život morate da budete spremni, da budete, kako prolaze godine, sve odgovorniji, da razmišljate kako ćete da doprinesete svom društvu i kako uz tu ljubav prema Srbiji, uz ljubav prema svojoj porodici, možete da doprinesete bolje budućnosti i svoje zemlje i vaše porodice i vas lično. Mnogo sam sreća što sam danas bio ovde, bila naporna i teška nedelja, ovo je najlepši kraj ove nedelje i najbolje da je nazovemo dečijom nedeljom. Hvala svima na organizaciji, hvala i roditeljima. A vi, poštovana deco, uz to da se lepo igrate, da budete vredni, dobri i da volite svoju Srbiju. Hvala vam najlepše, živela Srbija. Želeo bih da u nekoliko rečenica analiziram sve ono što su bili ključni događaji prethodne nedelje. Dakle, za Srbiju je od izuzetnog značaja da nastavi svoje evropske integracije, poštujući svoju politiku čuvanja prijateljstva sa tradicionalnim prijateljima, ne odustajući od vojne neutralnosti. U skladu sa tim, čini mi se da smo na najvećoj, do sada verovatno i najuspešnijoj i najznačajnijoj vojnoj vežbi juče pokazali izuzetnu osposobljenost, neuporedivo bolju opremljenost i, rekao bih, ogroman napredak i progres koji je naša vojska napravila u prethodnih nekoliko godina i zahvaljujući ogromnim ulaganjima, ali i zahvaljujući izuzetnoj posvećenosti, borbenosti, odgovornosti i želji pripadnika Vojske Srbije. U skladu sa tim, mi ćemo i za pripadnike službe bezbednosti, dakle vojske, policije, bezbednostno-informativne agencije, ali i za zdravstvene radnike, gledati u budućnosti da još lakše, da im omogućimo još lakši pristup rešavanju svojih vitalnih životnih problema, pre svega stambenog pitanja. Biće nam potrebno mnogo ulaganja i u nadi da ćemo uspeti da izađemo sa COVID krizom što brže, što pre, verujem da će naša ekonomija još brže rasti i da ćemo te rezultate moći u potpunosti da ispunimo. Pozivam još jedan put građane Srbije da vodimo računa, da prosto se racionalno ponašamo. Niko ne traži da u svakom trenutku i na svakom mestu svi imamo po 3 ili 4 maske, ali da uvek postoji distanca, da ako nema distance, da onda nosimo masku. Ne moram sad da je nosim kad sam toliko udaljen od vas, ali kada sam bio sa decom, onda je nosim. Dakle, prosto na jedno racionalno ponašanje kako bismo zemlju sačuvali. To što smo u ovom trenutku bolji od gotovo svih u Evropi, ne znači da se to sutra neće promeniti. Zato je strašno važno da se ponašamo odgovorno, a sa druge strane, posebno sam zadovoljan zbog činjenice da je Srbija na vreme prepoznala opasnosti koje nam slede i shvatila da je moć zdravstva jedna od 3 osnovne poluge po kojima će se pratiti kretanje i uspeh pojedinih zemalja u svetu, te smo uložili u ubrzanu izgradnju kako kliničkog centra, tako 2 COVID bolnice u Kruševcu i Beogradu, za koje mislim da mogu da budu od presudnog značaja u našoj borbi protiv ovog opasnog virusa. Još jedan put i hvala vama na svoj pažnji cele ove nedelje koja nije bila laka, ali mislim da se veoma uspešno završila, pre svega jučerašnjom izvanrednom vežbom, gde smo predstavili snagu naše vojske, bili smo potpuno sami, bez ikog od partnera iz inostranstva, time potvrdili dodatno svoju vojnu neutralnost i posebno bih rekao današnjom dečijom nedeljom sa ovom divnom, fantastičnom i veoma sam uverenom decom koja mnogo vole svoju zemlju i ja verujem da će biti izuzetno odgovorni i uspešni ljudi. Izvolite ako imate neko pitanje. Televizija Most. Pre 10 minuta je objavljena vest da je gospodin Lajčak izjavio da od predsednika Srbije Aleksandra Vučića očekuje dalekosežnu odluku po pitanju Kosova i Metohije i da se srpski predsednik s pravom pita da li Evropska unija nudi evropsku perspektivu za uzvrat. Pa vas molim za komentar i što očekujete od njegove predstojeće posete Beogradu.
Očekujem korektan razgovor, kao i uvek. A ono što je veoma važno, to je da se nadam da će Evropska unija dobro razumeti da ne može neko da potpiše sporazum u Briselu pod okriljem Evropske unije, a da zatim donosi rezolucije i deklaracije kojima negira postojanje zajednica srpskih opština i kojima kažu da nikada neće to prihvatiti ili u kojima kažu da Srbija treba da prizna nezavisnost Kosova, a da će oni naknadno da formiraju zajednicu srpskih opština. To su prosto nemoguće stvari, dakle. A Srbija je uvek spremna da razgovara o različitim kompromisnim rešenjima, ali to mora da bude kompromis, a ne ultimatum i ne jednostrana poruka Srbiji. Ako bilo ko misli da poruka Srbiji priznajte Kosovo, jer to je suštinski dobro, a pri tome dobit ćete ništa i vaš narod će biti izložen progonu kao što je bio i 17. marta i kao što je bio u svako vreme kada nije bilo snažnijeg organizovanja i snažnijeg odgovora srpske države. Mislim da ne moram ni da govorim šta bi bio i šta jeste odgovor Srbije. Ali uvek očekujem dobar i otvoren razgovor i siguran sam da pozicija gospodina Lajčaka nije ni malo jednostavna i da mu nije ni malo lako. Zato što kada dobijete iz Prištine svaki dan, evo, mi nećemo ni da razgovaramo o toj temi, a zamislite, nećemo da razgovaramo o temi, o nečemu što smo potpisali još pre 7 godina. Pre 7 i po godina. To smo potpisali pre 7 i po godina, ali to ne samo da nećemo da provodimo u delo, već o tome čak nećemo ni da razgovaramo. Pa su izmišljali, podsjetit ću vas sve one priče, kako nema predloženog statuta od strane management tima, upravljačkog tima i tako dalje. Sve postoji. Oni to nikada nisu hteli ni da razmatraju. Zato što su odmah doneli odluku takozvanog Kosovskog ustavnog suda i rekli to nije u skladu sa našim ustavom, pa izvinite, što mi tamo pregovaramo? Pa ako je nešto u skladu sa odlukama Kosovskog ustavnog suda, što biste s nama pregovarali? Što smo imali briselski sporazum? To mogu da osnuju, znači danas i sutra, to je njihovo pravo. I razumeju oni to sve. Ali je suština upravo u tome da Albanci očekuju da neko pritisne Srbiju, da Srbija samo kaže, evo, nema problema, potpisat ćemo to. I to je to. U skladu sa tim ja očekujem u budućnosti, naravno, i ne mislim da to radi gospodin Lajčak, to će da rade mnogo, to će rade neke velike države i tako dalje, koje će da govore, ako prihvatite to i to, mi ćemo da vas potapšemo po glavi i ti ćeš nam biti malo veći demokrata, a ako ne prihvatite to i to, onda ćemo da si najveći autokrata, diktator i sve drugo. Kako bih vam rekao, sve sam to prošao već mnogo puta, samo što danas nije dovoljno da uložite 100 miliona u nečije rušenje, morate mnogo, mnogo više, drugačije su vremena. Neki su do sada, Boga mi, uložili više stotina miliona, odštampali desetine miliona stranica protiv mene, milione laži izmislili, ne desetine ili stotine laži, milione laži, plasirali i nije vredalo. Zašto narod, taj koji razume, razume i emociju i srce i razume i požrtvovanost i posvećenost i marljivost i radi, na kraju krajeva ljudi glasaju zbog svojih porodica i zbog svoje budućnosti i dobro razumeju ko su oni koji rade u njihovom najboljem interesu. Izvinite što sam malo odužio za odgovor. Izvolite. Žaklina Tatalović, N1 televizija, u svojim nastupima prethodnih dana pomenuli ste da ne isključujete mogućnost održavanja vanrednih parlamentarnih izbora 2022. kada i predsednički, zbog čega kao opozicija oštro ste kritikovali vlast, evo već skoro 9 godina ste vlast, oštro kritikujete opoziciju, pa je li vama čudan taj parlament koji gotovo neće imati opoziciju sada? Prvo, uvek volite da dodajete godine na vlasti, tek je 8 godina završilo u avgustu. Mislim, skoro 9. Vama je 2 od 12, skoro 12. Nikad nemate dovoljno strpljenja da saslušate odgovor. Ja uvek imam strpljenja da saslušam vaše pitanje,
a vi ste uvek nervozni i nikad nemate dovoljno trpeljivosti i strpljenja da saslušate odgovor. Dakle, kada sam bio opozicija, oštro sam kritikovao vlast, ali nikada nisam nasiljem pokušavao da dođem na vlast. Nikada. Nikada nisam zauzimao skupštinu i hvalio se kako je to najviši i najlepši mogući čin. Naprotiv, čak i kad smo bili ispred predsedništva Srbije, ja sam molio ljude da ne preskaču ogradu. Možete misliti, za ove današnje ograde ne postoje, zakoni ne postoje. Nikada se nije dogodilo da održimo politički skup, a da ga nismo prijavili. Danas ne postoji ni jedan politički skup koji neko prijavi. Ne postoji ni jedan zakoniti politički skup. Zašto ne postoji da bi ljudi razumeli? Zašto oni to ne prijavljuju? Nije to pitanje odobrenja, ne dajete odobrenje. Možete samo da zabranite, ali odobrenja čak i ne dajete više. Po zakonu. Suština je u tome da oni neće da bilo ko snosi odgovornost, jer se nadaju uvek da će neko na najprljaviji mogući način da obavi njihov posao, da negde zauzme neku zgradu, da ko zna šta uradi, pa da se one dočepaju vlasti, jer znaju da izborima ne mogu. To su ogromne razlike. Kada smo gubili izbore, čak kada smo gubili tako malom razlikom od 0,4-0,5%, u drugom izbornom krugu, u 9:30 uveče priznao bih izbore i čestitao protivniku, ne praveći nikakvu dramu od toga, rekavši za 4 godine bit će drugačije, kao što je bilo. Dakle, suština je u tome da morate da imate tu vrstu džentlmenskog pristupa i da razumete šta je utakmica, šta je i šahovska i politička partija i utakmica u kojoj možete da pobedite i da izgubite. To su ogromne razlike. Ja danas svoje političke protivnike gotovo da ne pominjem. Gotovo da ih ne pominjem. A svakoga dana sam izložen najbrutalnijoj mogućoj kampanji, ne samo ja, preko njihovih i njihovih drugara, tajkuna, medija, već i moja deca, od najmanjeg do najstarijeg, do čitave porodice, sa najbrutalnijim mogućim lažima. I ovo samo pominjem zato što treba ljudi da znaju kakve su to sve neistine, a ne zato što mi dolazi da kukam na bilo koji način. One neka rade svoj posao, jer ja mislim da kada to radite, pokazujete da nemate ni jedno rešenje za politiku. Kada kažete, iako vam je politika ta, da kažete ne valja nam autoput, ne valja nam Moravski koridor koji spaja Čačak, Kraljevo, Kruševac sa koridorom 10, pa kada kažete ne valja vam autoput kroz Toplicu, onda se ljudi pitaju, čekajte, pa da li su nam potrebni ovakvi ljudi? Pa kažete, ne treba nam pruga Beograd-Novi Sad. Pa vam ne treba ni jedan autoput. Pa kažete, ne treba novac za građane. Pa kažete, ne treba nam hram Svetog Save i pare za to. Pa kažete, ne treba nam fontana. Pa jedna od najlepših fontana. Pa kažete, ne treba nam ni nacionalni stadion. A šta nam u stvari treba? Sekunde da vi budete bogatiji, a da građani Srbije budu siromašniji kao što je to bilo u vaše vreme. Šta nam je potrebno? Da nam ugasite fabrike? Jel ima nešto što nije činjenica od ovoga što sam rekao? Sve je činjenica. Ja se ponosim onim što je naš rad i onim što su naši rezultati. A verujem da će u narednom periodu ti rezultati biti prikazani na najbolji mogući način i da će ljudi moći da vide u šta su ulagali sve ove godine. Da li će biti tih parlamentarnih izbora ili ne, to ćemo naravno da vidimo. Ono što će biti svakako, to su predsednički izbori i ono u što mnogi polažu ogromnu nadu, sigurni da brojnim neistinama i pričamo o tome kako su urbani, postoji tu nešto, a mi smo otprilike primitivni. Ja sam rođen u ovom gradu, odrastao sam na beogradskom asfaltu i ne mislim da je to prednost ili mana u odnosu na bilo koga drugog iz Srbije. Ne mislim da sam zbog toga bolji ili lošiji od bilo koga iz Pančeva, Pirota, Subotice, Valjeva, Kraljeva, Kragujevca, Niša, bilo kojeg drugog mesta. Ali mi je smešno kada vidim koliko neki ljudi koji ne vole Beograd, koji su ubacivali deterđent u našu fontanu, koji su
sprečavali izgradnju Beograda na vodi, želeli su da nam ostane, da nam ostanu najružnije udžerice u najprljavijem delu Beograda i da to bude naša sramota sa najružnijim pogledom sa naših mostova i tako dalje, koji nikada ni u šta nisu verovali, koji su bili protiv svakog projekta koji je gurao i ovaj grad i ovu zemlju napred. Ja sam siguran da ljudi to sasvim dobro razumeju i da im je to potpuno jasno. Da li ćemo imati neke druge izbore, to ćemo da vidimo. Ko će da ih bojkotuje ili neće, to ćemo takođe da vidimo. Što se tiče opozicije ili ne, i kada napadate vlast, da li ima snažnu ili nema snažnu opoziciju, uvek treba se neko pita, a da pogledamo danas, pošto to nije bilo pitanje učešća na izborima, a da pogledamo jučerašnje istraživanje ili istraživanje terensko od pre 4 dana koje je završeno. Pa ni jedna od tih stranaka koje se busa da su veliki politički protivnici ne bi ušla u parlament. Nijedna. Od svih tih koji imaju više medijskog prostora nego svi mi zajedno. U svojim napadima, kritikama i svemu drugom. Ne zato što ih neko sprečava, ne zato što nemaju dovoljno prostora. Jer da vas podsjetim, u vreme kada sam bio opozicija, mi nismo imali na broju 1 i na broju 2, kada uključujemo naše televizijske aparate, programe koji su 24 sata u svih 7 dana radili protiv vlade, predsjednika i pomagali nas. Nijedan takav kanal nije postojao. Nijedan. Slovima i brojem nijedan. Nije bilo ni jednog nedeljnika, ni jednog dnevnika koji je bio na strani opozicije. Ali život i rezultati rada tadašnje vlasti rukovodili su narodu u želji za promenama. Tako da nisu mediji svima krivi, kako bi to želeli da kažu, već nečiji nerad, bezidejnost i, rekao bih, besmisleni napadi na sve što neko uradi i izgovori, a da ne postoji ni jedna pametna ideja o tome što u budućnosti. I na kraju, ja vidim da vi imate svoj stav kako će, uz to što nas uvek bezrezervno podržavate, vi se N1, na čemu sam vam izuzetno zahvalan, i dodatno motivišete da još više radimo. Dakle, za mene je važna ta stvar, a kako vi znate da neće biti opozicije? Kako to neko zna? Samo mi je to pitanje. Ja ne znam, a vi znate. Kako to znate? Ili mnogo slušate, opet ste nestrpljivi, opet biste da dobacujete. Nije pristojno. Postavili ste svoje pitanje, ja vam na pristojan, miran i civilizovan način odgovaram. Dakle, suština je u tome ko će biti opozicija. Ja sam spreman sa vama i kada se nepristojno ponašate da odgovaram i kada ste već postavili pitanje i na vaše dobacivanja i dosetke da odgovorim, zato što mi to daje dodatnu energiju i dodatno me motiviše da radimo još bolje. Dakle, ko će biti, ja verujem da ćete u najkraćem mogućem vremenskom periodu moći da vidite. A možda i ne bude opozicija. Možda ste vi u pravu. A možda i niste. Moje pitanje je samo kako vi to znate. I na to, za mene je veoma čudno da imamo nekoliko veoma odgovornih partija. Vidim da postoje ljudi i u opoziciji koji bi želeli odgovornije da se ponašaju, ali upravo zahvaljujući toj tajkunskoj moći, oni koji znaju da nikada neće biti izabrani za bilo šta voljom naroda, oni sprečavaju sve druge racionalne i ozbiljne ljude da se na takav racionalan i ozbiljan način bave politikom, žestokim pritiskom i žestokom kampanjom, pre svega protiv njih. Time što rade protiv nas, nama samo pomažu i meni ne smeta da to nastave da rade i u budućnosti. Novi parlament imaće ogromnu ulogu da pokaže da može da se ponaša mnogo drugačije od onog parlamenta koji je oduzimao reč bez ikakvog razloga opozicionim poslanicima nekada, da se ponaša, ali da se poslanici ponašaju tako što neće da unose kamenje i motke u parlament, već da razmenjuju argumente, da rečima, oštrim stavovima i razlikama pokažu da mogu da rade na dobrobit Srbije i da mogu mnogo toga da urade za svoju zemlju. Izvolite.
Bojan Dacović, televizija Pink. I juče ste nakon vežbe na Pešteru rekli da ste ponosni na ono što je pokazala Vojska Srbije, međutim nisu baš svi gledali na to tako. Bilo je nekih komentara da je to običan igrokaz, da je obično trošenje bojeve municije, da se pravite važni. Moje pitanje je kome i zašto posebno kod nas smeta jaka Vojska Srbije? I jedno drugo političko pitanje, nakon poslednjeg zahteva Nebojše Zelenovića oko ujedinjenja opozicije, došlo je do svađe među njima. Ono što je sporno jeste ono što mene zanima, kako vi vidite, kako bi ti ljudi vladali Srbijom ako ne mogu da se usaglase oko tih nekih jednostavnih stvari i da li ćemo i kada imati formiranje vlasti u Šapcu? Hvala. Što se poslednjeg pitanja tiče, očekujem da to konačno bude završeno, jer sramota je sve ono što su radili u prethodnom periodu. Užasna sramota. To, samo što nisu izmislili ćorave kutije. Takvo glasanje nikada nije bilo u Srbiji ni 45. godine. Kako oni glasaju, dakle, gde samo njihovi, svi predsednici biračkih odbora su njihovi. Nema opozicionog predsedničkog biračkog odbora. Dakle, to je nešto što nikada nigde niste videli kao izbor u Šapcu i ne vredi. Neće ljudi da glasaju za njih. Oni sami broje glasove. Oteraju sve iz opozicije, sve koji nisu za njih, oteraju ih na 10 metara i onda oni moraju da gledaju kako ove broje tamo. To je nešto neviđeno. I onda vam ti ljudi govore o demokratiji. To je da vas glava zaboli, ali dobro, sve to kad ste vlast na nekom višem nivou, na republičkom nivou, onda sve to morate da trpite, sve morate slušate, pa polako. I svaki put kad su ponavljali izbore, dobijali su sve manje glasova. Sve manje i manje glasova, recimo na biračkim mestima, gde su imali 650 glasova, sad su dobili 310. Dakle, samo da imate u vidu, to je, kako vam kažem, neće to ljudi. Neće ljudi kada neko nasiljem i protivno volje naroda hoće da sačuva vlast po svaku cenu. Što se tiče toga kako bi neko vladao, ali ja razumem jednu stvar i čak ne mislim da su sasvim neiskreni kada kažu, ej, nemoguće da bi nas oni pobedili, ej, ovde. Zato što oni žive u svojim zatvorenim krugovima. Oni žive, znate, imate njih 100 na Twitteru ili u njihovoj Viber grupi ili u njihovoj ne znam kojoj grupi i oni se svi slažu. I oni nemaju nikoga ko misli drugačije. I oni ne mogu da vide ljude koji misle drugačije. Oni ne idu u narod da čuju šta im narod misli. Ja znam da ima mnogo ljudi koji misle drugačije. Uvijek imate 30% ljudi koji misle drugačije. Samo što ti ljudi koji misle drugačije ili koji su protiv nas, takođe najvećim delom nisu za njih. I ljudi traže neka nova rešenja, ali ne mogu da ih dobiju zato što tajkuni preko svojih medija neće da dozvole ulaz bilo kome drugom. Već samo onima koji će da štite vrhunske tajkunske interese. I to je čista situacija u našoj politici. A što se tiče prvog pitanja naše vojske, pa ja sam ponosan na to što su mogli bojevom municijom da gađaju, jer to je prava vežba. I to pokazuje koliko je Srbija napredovala. Prvo, mi nismo mogli da vidimo koliko dugo, najmanje 20-25 godina, 30 godina nismo mogli da vidimo da iz naših aviona, ne računajući Orlove, dakle, iz lovaca naših da izvodite i vazduh-vazduh ili vazduh-zemlja rakete. To nismo mogli da vidimo. Da ne govorim da je bilo izuzetno dobro videti kako i artiljerija, ali posebno kako tenkovi u dva različita reda otvaraju vatru prema neprijateljskom položaju. Dakle, vrlo komplikovan desant helikopterskih jedinica na onako maloj ploči, na onako malom prostoru. Veoma srećan što niko nije bio povređen, a to nije manekenska pista, dakle, u svu upotrebu strahovito razornih borbenih i bojevih sredstava, dakle, niko nije povređen i Vojska Srbije pokazala svoju snagu, ali Vojska Srbije mora da se sprema, da bude spremna da čuva zemlju. A kako ćete da budete spremni da čuvate zemlju ako nikada niste imali bojevo gađanje? Pa videli ste kako nam vojska ima uniforme. Nemojte da vam pokazujem kakve smo uniforme nasledili. Da ljudi nisu imali ni po par čizama. Da ljudi nisu imali kajš. Da je svaki drugi imao prtače i tako dalje. Tako da naša vojska je mnogo napredovala i svaki čovjek koji voli Srbiju raduje se napretku naše vojske. Ona čuva svakog našog građanina, garantuje bezbednosti Srbije i mislim da ne treba posebno da govorim o rodoljublju. Mislim da svaki čovjek to na izuzetan način razume.
U svakom slučaju, ja sam ponosan na njih, ponosan na vojnike, starešine, na sve ljude koji su učestvovali u tome, ali i zahvalan narodu u Srbiji koji je razumeo šta je to što smo radili uz povećanje plata, penzija, jačanje naše vojske, policije, jačanje našeg zdravstvenog sektora, ulaganje u puteve, pruge, infrastrukturu, dakle, to je naš posao. I čeka nas sad, rekao bih, veoma važna nedelja u kojoj će biti mnogo bitnih odluka i takođe važnih razgovora. Želim i vama da se zahvalim svima na pažnje, na tome što uvek na veoma korektan način pratite ono što radimo i želim vam prijatno nedeljno popodne, već uskoro dolazi, ja mislim. Hvala još jednom. Sve najbolje vam želim. Živela Srbije. Izvinite za neke druge kojima nisam danas odgovorio, da ostavimo nešto i za utorak, sredu i kada Lajčak dođe. Hvala, prijatno.